koji je jedini razlog zbog čega molitve nisu uslišene. Šta je problem? Greh. Greh. Jedina stvar koja može čovjeka da odvoji od Boga jeste greh. Jer nemojte zaboraviti da je Bog sveto biće, bezgrešno. A mi grešnici ne možemo, meni kad ljudi kažu, znate, kad bi ja video Boga, onda bi ga verovao. Pa ne bi mogao da ostaneš u njegovoj prisutnosti živ. I zato treba da budemo zahvalni što Bog pokazuje svoju ljubav, da nam se ne pokazuje. A ja mu se molim, a on ne reaguje. A ljudi kada traže Boga? Recite mi, kada ljudi traže Boga? Pa kad im nešto treba. Ja sam čuo jednom priliku, jedan čovjek kaže, Bože, ako te ima, pomagaj. On ne veruje u Boga, ali evo nema više nikakvog rješenja, pa ajde sada još i njemu da se molim, ako mi pomogne, bit će dobro. A živi čovjek svoj način života, kako se njemu sviđa, a za Boga ne mari.